okviru rubrike Reči kao znamenja, danas ćemo vam predstaviti prvi roman književnice Senke Pavlović pod nazivom Vredelo je čekati. Roman je inače napisan pod pseudonimom Rada Lekić, a izdala ga je Prosveta. Zašto pod pseudonimom? Draga Vesna, hvala na pozivu. Jako lepo biti ponovo u Novom Sadu, a opet se nadam da sledeće gostovanje će biti propraćeno i publikom, jer to je ono što najviše nedostaje ove godine i to su ljudi. Dakle, kao što ste rekli, roman Vredelo je čekati objavila je Prosveta u martu mesecu ove godine. Roman sam potpisala pseudonimom Rada Lekić iz razloga što je za mene pisanje svojevrsna radna terapija. Rada Lekić je izmišljena ličnost, ali je kovanica od dve reči radna. Od reči radne nastaje ime rada, od reči terapija je nastao prezime Lekić, kao Lek Lekić. I tako je moja Rada postala stvarna osoba. Zašto? Zato što smatram da je svaki ljudski život dovoljno inspirativan da se napiše jedna knjiga i da sve mi možemo da budemo onda kada hoćemo rade, kada nam je teško, možemo da pribeležimo naše misli na papir i tako na neki način pomognemo sebi. Ono što bih ja želela da istaknem u ovom razgovoru jeste da je roman zapravo napisan pre 10 godina. Dugo je stajao u zapečku. Ove godine sam odlučila da ga objavim, tako ovaj moj prvi roman, iza sebe imam još jednu zbirku pesama. Knjige pesama. Tako je, i ove godine sam objavila i zbirku humora. Zbornik. Tako je, zbornik, Smehom protiv korone, ali to sam odlučila da potpišem svojim imenom. E sad, Rada, ja sam imala nameru da sva svoja dela potpisujem pseudonimom, ne zato što nisam dovoljno hrabra ili neki drugi razlog, već zato što sam želela da postaknem druge žene, da ukoliko se pronađu u mojim rečima, u nekoj mojoj priči, da eto tako one same nađu svoju tu neku vrstu radne terapije, za nekoga će to biti štrikanje, kuvanje, čišćenje, za mene je to bilo pisanje. Možda nekoliko reči o radni romana. Fokus romana su dve glavne ženske ličnosti, tako je. Petra i tako. Možete li nam nešto reći? Pa, pre svega, radnja romana je smeštena na jednom lepom grčkom ostrvu u Egejskom moru. Ostrov se zove Skiatos. Skiatos u prevodu znači ostrov u senci planine Atos. Ja se zovem Senka i odlučila sam da svim likovima u romanu, pa i, i samo radnju smestim na neko simbolično mesto, da to bude vezano na neki način sa mnom, pošto je to moja poluautobiografska priča. Dakle, radnja romana se zasniva na dva ženska lika, Petra i Zoji. I Petra je, to je sad kao kad pažljivi čitalac bi uočio zapravo mnogo više sličnosti nego razlika, jer se njihove priče, te narativ se prepleće i prožima kroz ta dešavanja na na ostrvu. Petra je hrabra, mudra, pametna, ali je nju na ostrvu dovela jedna teška životna priča i ona je zapravo pečarba. Obe su pečarba, mislim što je Petra došla na ostrvu bez posla našega na ostrvu, a Zoe, za razliku od nje, lepršava, vedra, radosna, potpuno kontra. Znači, neko ko preskače nekoliko stepenika u životu, ne zanima je šta je danas, da bi došla do onoga što želi. I pažljivi čitalac bi uočio zapravo kroz to prepletanje narativa da je možda to u pitanju i jedna te ista osoba. Nešto kao ego i alter ego. Upravo sam to htjela da kažem. I sama simbolika imena mojih glavnih junakinja govori o tome Petra, na grčkom znači kamen. Znači, samim tim povlači neku tešku životnu priču, a Zoe, odnosno Zoe, znači život. I zato je ona ta koja je vedra, lepršava. Inače, ova knjiga, odnosno moj prvi roman, je zapravo, neki bi rekli, Bedeker
o gradovima, ostrovima, mestima, tako, ima puno tih, da. Neki bi rekli da je to zapravo roman o ljubavi o Grčkoj. Jeste, slažem se, jer sam ja na mnogim mestima dok sam objašnjavala šta to znači, znači šta neke reči znače, opisivala te pojmove i prosto eto, tako je izraz sam ne planirala, pretvorila sam možda knjiga delom u putopisni roman. A upravo zbog toga bih želela da vam pročitam jedan odlomak iz knjige. Sada je kod nas zima, ali za ne, ako se slučajno sledeće godine otvore mogućnosti, da, odnosno otvore granice i ukažu mogućnosti da putujemo ponovo u Grčku, znači jedan od mojih predloga bi bio uvek Skijatos, a pročitala bih vam sada jedan odlomak o kome govorim o grčkoj kuhinji i kroz koji zapravo opisujem kako se osjeća jedan od mojih junakinja Petra. Mogu? Da nema gazde Hristosa, ja bih gladovala na ovom ostrvu. Odmah me je prihvatio kao svoju ćerku i uveo u svoju porodicu. Njegova dvojica sinova gledaju na mene kao na svoju mlađu sestru, kojoj od početka nije bilo pravo što me njen otac uzeo po zaštitu. Hristos, njegova žena poluitalijanka Marina, njihovi sinovi Ilijas i Dimitris i najmlađa ćerka mezimica Heleni, moja su grčka porodica. Mislila sam da ona, kao takva, postoji samo na filmu. Velika, mnogoljudna, s dodacima od prijatelja i prijatelja njihovih prijatelja. Ona koju svako u sebi daje za pravo da se meša u tuđi život. Bahariko na grčkom znači začin. To su babe, dede, teče i tetke, ujaci i ujne, koji se nepozvani mešaju u sve vaše probleme. Začini uvek znaju da dodaju posebnu aromu svakom jelu, tako i oni uvek znaju kako, gde i sa što da začine vašu muku ili sreću. Svi su upućeni u sva dešavanja i svako uvek ima svoje mišljenje o svemu. Svako je u pravu, svako uvek ima savet za tebe. A stariji se slušaju, valja se. I kada se na kraju dana onako umorni, izgladali, jer na ostrvima imaju taj nezdrav običaj da po ceo dan od vrućine ništa ne jedu, skupe oko stola kod kuće u velikim baštama ili u taverni, onda počinje pravi život. Porodičan, neprepričljiv, uzbudljiv, nezaustavljiva bujica komentara i opaski. Za ovaj deo dana sam ja, pridošica, živela. Gazda Hristos i njegova žena Marina nekako su se uvek izvlačili jer su gladni stomaci prvo morali da budu podmireni. Njih dvoje su bili predjela, s kojih se brzo prelazilo na glavna jela. Predjela, sastavni deo grčke i svake mediteranske kuhinje, činila su da u naletu od tiropitakija, spanakija, zambonakija, raznih drugih uštipaka, čuftio, zelja, feta, sira, zapečenog na vatri i grčke salate, svi gledaju da što više strpaju u svoj tanje. Sve se naravno zaliva recinom, rakijom ili ciporom ili uzom. Ja sam, kao poslanja, najčešće bila pošteđena i sažaljena tako daleko od svog doma. Brzo su me svi, osim Heleni, zavoljeli. Prijelo mi je to. Činilo je da se osjećam kao da nisam baš dao neko od svojih. Ilijas, Dimitris i Heleni nisu to mogli da kažu za sebe. Oni su bili glavna jela. Musaka, planinski zec u sosu od paradajza i sira, rebarca suštilja, sveže škampe, školjke pržene na belom vinu i maslinovom ulju ili neka morska riba. Njihovi ljubavni jadi, uspesi i neuspesi, bili su predmet najoštrijih pretresa. Likja na grčkom znači slatka. Tako su me nazvali zbog mog osmeha. Bila sam poslednja za raspravu u njihovom dnevnom redu. Onda, kada se donesu lukomade sa medom, milfe i baklave, onda, kada se njihovi stomaci već puni i kada se zasete teških reči i dobronamernih saveta. Jer sam vam otvorila apetit. E, srka. Ja sam zapravo, da,
sad nekako i vreme ručku. Ja sam zapravo... Zašto baš ovaj odlomak? Da, tako mi nedostaje publika. Sada bih neko sigurno pitao, a šta su komade ili nešto da... nisam imala nameru da kao učiteljica objašnjam, pojašnjam i slično, ali prosto obučete kad opisuje život u Grčkoj. Znači njihove običaje, gastronomije, sve, znači prosto vučete, moraš i da pojasniš. Mnoge koji su čitali knjigu, pošto je knjiga objavljena u martu, sad već u decembru, slali su mi mailove i poruke sa pohvalama i kritikama, ali uglavnom se te pohvale su bile, pa kako sada da idem u Grčku kada su granice zatvorene? Ali možda planiram prevod na grčki? Jako bih volela, jako bih volela, da. Prosto ova godina je bila takva kakva je bila za sve, ali to umetnike nije sprečilo da se bore na jedini način koji oni znaju, to pisanjem, a što kaže, adapt and survive, prilagodi se i preživi. Proći će i ova godina i ostaće neko sećanje na nju, a onda će uslediti prevodi, možda gostovanje u Grčkoj. Promocije, Bože zdravlje. Uglavnom, ljubavi dolaze i prolaze. Ja u ovoj knjizi opisujem, koristim ta dva narativa, prepličem Petrinu i Zojinu priču. Njih dve su pečalbarke, radu na grčkom ostrovu Skijatos. Savremena tema. Tako, savremena yes. tema za sve one koji misle da je vodičima, koji su sada besposleni, tako je, zbog eto ove pandemije, da je njima lako u vreme kada sve normalno funkcioniše, kroz knjigu objašnjam da baš nije tako, jer jedna od njih, Zoji, je turistički vodič i predstavnica jedne beogradske agencije, zapravo nekoliko agencija, i kroz njen život dnevno pođe i preko 200-300 ljudi, i ona u knjizi se požele na jednom trenutku, u jednom trenutku se požele i kaže ako misli da je vodičima lako, onda možete shvatiti da oni mogu da odmaraju, da spavaju samo na plaži ako ugrobe 15 minuta i tako. Uglavnom, ima tu puno zgoda i nezgoda, uglavnom ova jedna ljubavna... I anegdotski je i na dosmi. Anegdota, jeste, ova jedna ljubavna priča, potresna, napripljena čistim emocijama. Kažu da je, oni koji su čitali, kažu da je ta emocija prvo pipljiva, ali ima i pozitivan kraj. Dobro, neću otkriti radnju do kraja, ali evo konkretno za Zoji, pošto je Zoji na neki način i htjela sam da u knjizi, da njen lik dominira. I pošto je knjiga napisana 50 godina, tada je u Srbiji bio, mislim da smo u Srbiji bili u začetku life coaching, ili kako da se to već kaže sada. Sada popularno. Je tako, da. Ove pravca. Ja sam tada prvi put čula da tako nešto, znači to je bila 2009. na 2010. godinu. I čula sam isto tako da je u jednoj apoteci u Engleskoj, žena učila da kad neko dođe i potraži lek za, ne znam, za depresiju, neraspoloženje, ona te poruči knjige. Skoro sam čula da tu je radila u Zagrebu, samo što... Biblioterapija. Jeste, biblioterapija u Zagrebu. Konkretno preporučuju čitanje poezije i kažu šta se treba pročitati. Ja stvarno verujem u tu placebo, biblioterapiju, efekt, kako god želite nazovite, ali mene to postaklo i kao što sam u početku rekla, tako sam počela da piše. E sad, pošto sam morala da projektujem i da želela sam da koristim i moć vizualizacije, znači interesantno je da sam i dozvala neke ljude koji su u mom sadašnjem životu, neću otkrivati sve detalje, ali recimo ono što sam želela sebi, sam projektovala kod lik, znači jedna od tih mojih junakinja, Zoji. Tako da se ranja ovaj, završava, morat ćete pročitati knjigu da biste saznali. Knjiga se može naći u Delta knjižarama i prosvetljenoj knjižari koja se trenutno renovira. Biće otvorena do kraja godine ili početkom sledećeg godine. Uglavnom sve se može naučiti online. Kao i sve sa što je. Kao i sve sada kako funkcioneš i kada već su se navikli na ovaj režim. Jeste, u kolnosti. Seka, hvala vam. Hvala vama. Hvala.